zadnji put u Đođobi za Velenčaru gledali ste. Naši junaci su se borili protiv plemena, 100% ne gej Dija. I sa našim Steam Powerima, da li će da pobede Dija? Pobegli su ko male sisice. Sa njihovim Steam Powerima, ja sigurno misle da će da pobede Dija. To je Dio, hoće nas ubije, dok sad si sa vas Joe Stars. Osvojit ću ceo svet. Moramo da saznamo njegov secret ability Steam Power, ja znam kako će da ga pobedi. Oprestili. Moj Bože. Sviđa mi se tvoj ut. O ne! Vidiš, pobedit ću vas sve. Tako da... Tvoj potez. Jej! Jedna brza kučka, neće da me stigne. Neće da me moći pobediti. O moj Bože. Tajna može biti vreme. Dođi vala, kakva su pitanja ova. Tata će se ljut vrati ako dođe po cigare. Moram da razmišljam brzo. Jotaro! Vreme je! Bio sam tako glup. Zabrao. Moj Bože. I to sam bio ja, Dio. To se približaš u plažni straha. Ne približavam ti se, da te prebijem. Hoću da te osjetim. Hoću da ti dodirnem nos i da ti smrskam. Hoću da te poljubim u usta ako treba. Hoću da te ubijem. Želim da te uništim. Zbunjuješ me, Dio. To znači da i tako igramo igru. Zapravo... Jotaro. Samado. On si svi smasa. Dođemo. Ti možeš da vidiš moje vreme kako se zaustavlja? To dolazi do jednog načina što mogu da uradim. Ne. Jotaro. Muda. Uživam u tome što to radiš, Dio. Muda. Ne može me pobediti, Jotaro. Ja sam neuništiv, razliku od tebe. Moram da ga osjetim, da ga pomirišem. Ako bi znao kako moj čale miriše. Moram da ga smelujem. Ne možeš da me pobediš. Sad tvoj potez. Ovo je loše. Čekaj, zrdo? Bonjour. Suprete. Šta radi s njima? Šta ću tamo? Ne vidiš da sam ne uništio, ne možeš ništa. Zabrao! Kao i čale. Uvek nestane. Dođemo.